Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Dragana Vujčić ispred novosti ovoga jutra, našog gosta. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, naslovne strane današnjih novosti. Ja sam ovo pročitala i šokirala sam se. Mislim da sudovi prebacuju milion predmeta izvršiteljima. Naplaćivaće i dugove stare dve decenije. Na teret neplatiša idu i kamate uz koje je zaduženje do 20 puta veće. Poverioci svake godine podnosili novi predlog za izvršenje i sprečili zastaru. Dakle, ono što vam se govorilo, postoje neki dugovi, nešto što zastari, pa to više ne funkcioniše. I sad ovo je nešto suštinski što je jako važno. Slobodno, kolega, možete doći ovdje da to zamenite bubicu. Dok ja budem taman pročitala sve ovo što se dešava, zapravo htjela sam reći da je ovo nešto što je jako važno i o čemu bismo mi trebali zapravo da govorimo, jer ovo se i tekako tiče lično našeg džepa i našeg života. A opet, s druge strane, nama je i dalje tema broj 1 šta se dešava u Americi i povezujemo to da je to nešto što će tek uticati na naš džep. Da. Tako da ne znamo dakle da krenemo. Možemo dakle hoćete, možemo s tim što ste otvorili, da naplaćivaće dugove stare dve decenije. Pa to je jedno, takva jedna odluka i takav jedan zakon, odnosno takav jedan sled u budućnosti govori da će mnogi ljudi, mnogi preduzeća, mnogi ljudi biti opterećeni, pošto privatni izvršitelji nemaju milosti, ne može se odložiti. Dakle, bit ćemo svedoci raznih nemilih scena, postradaći i oni koji treba i oni koji ne treba, kao i uvek kada se provodi zakon. Najčešće će postradati oni naj... Da, da. To je još jedna, mislim, to je samo dokaz da život ide dalje, život mora da ide dalje, on ne smije stane. Evo, na udar oni koji duguju za infostan, vodu, grejanje, parkiranje, TV, pretplatu, dakle, uvek, opet će se svesti na to da će da... Život ne smije da stane, njega ne mogu zaustaviti izbori u Americi, ne može da ih zaustavi korona. Ko može da stane na kraj izvršiteljima? Pa, otprilike, zakonski ne može niko. I oni ljudi samo rade svoj posao. Jedino je Šešelj se zalagao za to da ako uđe u parlament, da će se ne samo Šešelj, postoje inicijative. Postoje inicijative da se njihova, ne da se ukinu, nego da se njihova ovlašćenja bitno smanje. Zato što je bilo slučajeva kada su uzimali ljudima stanove. Nije bilo slučajeva, bilo je po najviše takvih slučajeva da su ostavljali ljude bez krova. Pa bilo je da dugujete, ne znam, 10.000 evra, a uzimu vam stan koji vredi toliko i daju vam kuću. Tako da je to... Evo, ja sam imao takav slučaj, otišao sam. Meni su nakarikali da treba platim 100.000. Kao infostan. Ja sam znao da sam platio. I otišao sam u infostan i tamo sam rekao, pronađite u vašem sistemu da li sam ja ovo platio ili nisam. I ja sam to zaista platio. A oni su mi već nakarikali. Troškovi izvršioca, troškovi nekih kamata. 100.000 ti uzmu za bilo koji dug. Pa dobro, kažem, postoje... Ja sam čak morao da platim, iako sam platio to, neku taksu. Ne, računi moraju da se plati. Kaže, taksa ima da se plati. Računi moraju da se plati, dugovi moraju da se plati. Tako je svakoj civilizovanoj državi. Međutim, opet treba pretresti ovlašćenja. Ne, po najmanje se plaća glavnica, zar ne? Plati se sve drugo. A oni uzimaju za 200 evra stanove. Pa dobro, nije baš za 200, ali za 1.200 uzimaju stanove. Evo, dug od 1.000 dinara mogao bi da naraste i na 30.000. Pa ono što kažemo, ne može, život neće stati, bez obzira na izbore u Americi, bez obzira na koronu, ove stvari neke koje se događaju u državi i koje moraju se događati na neki način, moraju da se plati neki porez, moraju se plati neki dugovi, kako, na koji način, nego tako. Mislim, nećemo živjeti nikad u komunizmu, bez obzira što nam plaštano planiraju. Nego da oni koji nisu imali da plate struju i račune, da plate još drže. To tako će na kraju da se ispadne. Šta se dešava u Americi? Ajmo, pređemo na to lakše. To je lakše pitanje. Da li je sve završeno? Evo, Biden slavi. U samoodbrani u Hagu Hašim Tači je citirao izjavu Bajdena, da je on George Washington našeg doba, kao utemeljivač Amerike. To je ono što stoji na njegovom web sajtu od 2010. strana. U Americi daleko od toga da je završeno. Stvari se smenjuju zaista, što stvari se zaista smenjuju velikom brzinom. Zašto je smenio Pilđera? Da. John Pilđer, koji je bio šef za istrage u izbornim prevarama, dao je ostavku. Nije smenjen. William Barr. Ali smenjen je ministar odbrane. Mark Esper je smenjen. Pa dogodilo se da je William Barr, državni tužilac, stao iza zahteva Trumpa da tamo gde postoje sumnje da se izbori provere, da se provere to. Automatski reagovao čovjek koji je treba da vršite provere, koji je dao ostavku i to je na neki način šokiralo Ameriku.
Tim pre što on je iz 2015. iz te administracije koji se brinu o izborima, 2016. čovjek je koji je nagoveštavao od prilike da je bilo ruskog nekog mešanja, evo sada je odustao. A ovaj, vidio je bar glavni državni tužilac, u stvari, on se poveo za tim što je, recimo, republikanska stranka je definitivno stala iza Trumpa. Oni su, bilo je uverenje da republikanci neće tako čvrsto stati sa njega. Da će ga pustiti niz vodu, njima je važno da su dobili senat. Da, Mitchell koji je glavni republikanac, senior njihov iz Kentakija, koji je broj jedan u tom, je izašao na Fox News i rekao da njegova stranka staje tu u drugom. Gledao sam interesantnog Teda Cruza, teksaškog ovog, kako se zove, guvernera. Tu ima, očigledno da se radi o niz prevara. Jedna od tih prevara je taj kompjuterska prevara, taj Dominion Voting System, koji je još 2000. godine ukazivano da je on loš, on je bio u 30 država. I zašto je, recimo, da je 2014. godine Clinton fondacija platila upgrade tog sistema oko 2,5 milijuna dolara i tako dalje, što samo po sebi dovodi u sumnju. Međutim, rađene su neke forenzičke analize toka glasanja i vidi se da je u gotovo svim tim zemljama koje se pominju, to su ovi 7 država, Pensilvanija, ne znam, Michigan, Georgia i tako dalje. I na tim, koliko sam ja gledao, to je kao regijski snimak kako teku glasovi. Sad imate glasovi teku, to je kao mešanje karata. Crvene i plave se mešaju do jednog trenutka kada... E, vidjeli smo, crveno je vodilo. Kad na jednom propušta, kad samo plave. I onda su na osnovu toga su forenzički istražitelji rekli ljudi ovaj sistem nešto ne valja. Ted Cruz je taj koji je potegao to pitanje prvi na Fox Newsu i koji je zatražio, pošto je prema njegovim rečima, a ja mislim da to nije teško utvrditi, pošto kompjuterski stručnjaci znaju kako to funkcioniše, da je dovoljno razloga za sumnju da se to proveri, da to nije problem proveriti. Međutim, recimo, konkretno u Michiganu, odnosno Georgiji, gde je to zabeleženo, ta šef komisije za glasanje, recimo, bio je protiv toga. I onda je kao, ako je to toliko prosto, kao što vrati, zašto ne vrnimo? Recimo, samo u Nevadi je juče podneto preko 3000 za krađe glasove preko za Pensilvaniju. 10, recimo, tužilaca država. Trump optužuje svog zeta, Jareda Kushnera, da je on kriv za poraz. A pritom on je bio jedini koji je savjetovao u prvom mahu Trumpa da prizna poraz i da... Pa to je veliko pitanje. To su vesti koje je javio CNN. To je ono što mi čitam. CNN je javio i to i da se Melania razvodi. I odmah kad se Melania navodno razvodila, ona je žena morala tvituje da nije tačno. To su vesti CNN-a koji su... Jer je zvanično, prva dama ne može da se razvede dok je na funkciji njen muž predsednik. Po zakonu ne može da se razvede. I sada se pisalo kako je 2016. godine ona sa tugom prihvatila činjenicu da će Donald Trump biti predsednik Amerike, jer je znala da 4 godine neće... To su nezvanični izbori, znate kako govore izbori bliski Beloj kući, nezvanični, i to je uvek i CNN. A šta je ovo? Biden ucenio još uvek aktualnog predsednika Sjedinjenih Američkih Država. Hapsite Trumpa ako odmah ne preda vlast. Ja mislim da je to malo jedan naslov koji je prešao. Biden najavljuje da će nasilno Trump biti iseljen u Beloj kući, mada je on otišao da igra golf. To ne može da se dogodi, pošto je taj generalni sekretarijat Bele kuće stavio do znanja, a i Trump je, a i Biden je tvitovao da je Trump, i jutro su stvari, da je Trump i dalje predsjednik. Da će on biti predsjednik tek u 20. A govori se da Trump neće pratiti vlast, nego da će to uraditi Pence, potpredsjednik. I to su vesti koje verovatno dolaze iz nezvaničnih kanala bliski Trumpu. Dakle, to je jedna gomila dezinformacija. Pošto novina navikao sam se na te pouzdane izbore. Večernje novosti objavljuju intervju sa Nobelovcem Mariom Vargas Ljosom da lažne vesti ruše društvo. Mi živimo u vremenu lažnih vesti. Sve ovo što mi pričamo možda jeste, možda nije. Tako je. Apsolutno. Evo imamo i spisak ucena ovde. Mislim sad, ko je ovo smišljao spisak ucena, mi to ne znamo. Mi to sad pročitamo. Demokrate spremne da puste afere protiv predsjednika da bi preuzele komandu u Beloj kući. Ima spisak ucena. Istraga zbog poreza. To znamo, odgovorilo se ništa novo. Mešanje Rusije u izbore. Nema veze. Ponovo priča koja je dokazana. Na mestu broj 3 pritisak na Ukrajinu. Nema veze isto. Gledajte, pritisak Ukrajine može biti samo obrnut, pošto su gospodina Bajdena tek čekaju velike afere, strašno velike afere, to je njegova saradnja, odnosno trgovina uticaja sa Kinom, pre svega, pa zatim Hunter Biden sa Ukrajinom, pa zatim i Joe Biden sa Ukrajinom, pa zatim ove nedolične slike iz kompjutera.
Oni su već pre nego što je počelo izbor, ja sam to bi pričao kod tebe, ljudi su mi gledali belo, zaista pokušavam da pratim one medije koji nisu mainstream, pokušavam da pratim ono što se zaista događa. On je vrlo izložen, Joe Biden je vrlo izložen, u Senatu su već je pokrenuta inicijativa za saslušanje zbog poslova sa Kinom, zbog trgovine uticaja sa Kinom, govori se o fondovima teškim do 6,5 milijarda dolara, o novcu oko 50 milijuna dolara, koliko je procenjeno da je Hunter Biden u stvari ima udeo u toj zajedničkoj joint venture sa Kinom, da su preko njega i preko Joea Bidena, koga zovu Big Joe, to je svedoči Bublinski, čovjek koji je bio sa Hunterom Bidenom u istoj kompaniji, oca su zvali Big Joe i pokazivali su mail. A da li istina u Prištini postoji ulica Huntera Bidena? Ne postoji ulica, to je ulica ona, kako se zove, mi smo puštili sliku kako ne postoji. Postoji, to je pet, ovaj put za Bonstin, on Uroševac, Lipnjama. Ima ova tabla kao, to je u Hunter Biden, mi smo puštili tu sliku. I Joe Biden je na jednom, u Arkanzasu, pet dana pred izbora pomenio svog sina koji je tamo bio godinu dana na obuci. Obučavao je tužioce za borbu protiv korupcije. Ovo je predstavljeno kao Hrvoja Kosmeta. Vidimo kako je napravio Kosovo demokratskom državom. Pa imamo to iz 2010, to se još provlači. Međutim, kad se radi o Kosovu, Biden je, ne možemo njegovu ličnost, ne možemo ga pominjati Bidena bez Kosova. Biden je u stvari na pitanju Kosova lansirao dobar deo političke karijere. 1993. godine on najavljuje... On je izabran, 2008. je izabran zbog doprinosa događanju na Kosovu, odnosno, on to piše u svojoj knjizi, on to piše u svojoj knjizi koja se zove Ispunjena obećanja. I kako je, zahvaljujući njemu, Slobodan Milošević otišao u Hag, i kako je, praktično, zahvaljujući njegovom, što je 36 strane, praktično je osnovan Haški tribunal. I kako je on dva puta bio predsednik ovoga spoljnog političkog odbora Senata, i kako je 2008. godine, kada ga je Obama proglasio za potpredsednika, njemu je to, on je bio sa onom Pelosi, ne, nije sa Pelosi, izvini, sa onom, sa Aljaske, kako se zvala ona što Pelosi, je bio trebato, da. On je bio s njom u trci na kraju kao, ne, iskustvo gospodina Bidena. Nancy Pelosi. I ne samo tu, mislim, to su ti krakovi duboke države. Ima skandala, to jest ima ova jedna, na spisku ucena je i seks skandal povezanost sa Jeffreyem Epsteinom i, naravno, koronavirus. Pa, da vam kažem, koronavirus jeste velika. Ljudi su se prestravili pobede Bidena zbog koronavirusa. On je juče predstavio svoj plan za lasersku borbu protiv koronavirusa. Kako laser? Pa, otprilike, tragaće za svima koji su bolesni, neće nam biti dovoljno testiranje na 3, 5 i 7 dana, ali to ne znači da nismo bolesni, nego praktično testirat ćemo se praktično svaki dan. Imaćemo naručene gomila testova. I ovo juče što je Pfizer izbacio ovu vakcinu i tako dalje, to najviše se oduševio Fauci, koji nije u ovom novom timu. U tom novom timu su tri stručnjaka, jedan je bivši. Govori se dosta o Pfizer vakcini, to je najčuvenija farmaceutska firma u Americi. Napravila je Viagru i mnoge značajne stvari. Juče je pretpostavljeno procurio plan. Po tom planu 25 milijarda dolara Bidenov tim planira da ubaci u kompanijama za vakcinu. Naravno da je počela trka, pošto je do sada ubačeno 15 milijarda, ovo je još 25, i naravno da se oni potrudili da što pre... Ali mnoge evropske zemlje najavljuju svoju vakcinu, i Švedska počinje vakcinisanje, i mnogi drugi, Nemci. Svi su radili na adenovirusu, virus ima preklade. I to je ono što je nezgodno, što će se ispostaviti. Pfizerova vakcina je vakcina na mRNA, na uticaju na vaš mRNA, odnosno da se telo samo bori protiv toga. Kao što je bila vakcina moderne Faučijeve, koja se pokazala kao loša. Ova se navodno pokazala kao dobra i to je ta nova tehnologija za koju ja verujem. Pa, oni tvrde da jeste, ali to oni tvrde da jeste na osnovu... Pa oni tvrde da Melania se razvodi od Trumpa. Vrlo je interesantno da je, recimo, Bidenov tim dobio tu informaciju pre nego što dobio Trumpovom tim. A na Trumpovom tim za borbu vodi čovjek koji zove Moncef Slavik, koji je bivši direktor Pfizera. Umjesto da svom šefu aktualnom, on je očigledno dao Bidenovom šefu, odnosno starom Obaminom šefu. Tako da je ovo sve što se događa sada novo oko tih vakcina, to je trgovačka priča, oni imaju, to je legitimno da oni reklamiraju svoj proizvod. To je trgovačka priča, a ljudi zaista umiru. Pa ljudi zaista umiru i dalje prosek smrti 82 godine, to se ne pomera.
Mislim, ne znam kako umiru ljudi, bolnice su pune, mi smo krivi zbog toga, zbog panike. Mnogi, svako ko je danas bolestan, ne postoji više grip, kao što znate, mada ljudi tvrde, neki lekari pišu pisma da grip i dalje postoji. Sve što je gripozno... Govoriš o sezonskom gripu koji je... Koji ne postoji sada. A očekivalo se da će se ukrstiti sa koronom i kao da je korona pobedila sezonski grip. Ne, on je naprasno je nestao sezonski grip. A zašto je nestao? Pa zato što se svi ti testovi, PCR testovi koji se rade se... Rade se na ciklusima od 37 do 40%. Treba se raditi na ciklusima do 30%. I to je rekao i Fauci kako se radi, po kojim protokolima radi se te testove. Ovo sve što se radi preko 30, 35, 37%, 90% je lažno. A mi pravimo paniku tako što ako ko zaslini tražimo vezu ga s mesnim u bolnici. Onda napunimo arenu i napunimo sve žive bolnice. I mene su tražili 5 ljudi da nađe lekara, da ih ubaci u bolnici. Zašto svaki slučaj? Mislim, ne znam koliko si ti njih. Koliko si ti tražio. Svakodnevno. I to je zaista najveći problem. Panika koja se javila, koja mora da se smiri, koja moramo se ponašamo racionalno. Drugo, paniku stvaraju zaista u svetu. Vidite, antigenski testovi što su pojavili u celom svetu. To su testovi koji su testirali 11 miliona Kineza u Wuhanu. Imali su ne znam koliko i oni su bili regularni. Kad su se pojavili u Slovačkoj, sada... Prvo, 1,06% pre dve nedelje, pre nedelju dana, sad su 0,63%, što govori da od 5,5 miliona Slovaka, a ne ni toliko, nego 4 miliona Slovaka imate 0,6-0,7 zaraženi, što ako prebacite u realne brojeve, imate 35.000 ljudi, zbog 35.000 ljudi od koji će oboleti, od koji će umreti 0,27%, vi zatvarate celu zemlju. Što je potpuno, mislim, broj kao broj. On, kad kažete, ne znam, 1,200.000 ljudi će umreti od korone. U redu, ali 1,4 miliona ljudi umira od tuberkuloze. 3 miliona ljudi umira od alkohola svake godine. Znači, broj mora da bude u relaciji s nekim da bi... A ovo što mi punimo bolnice, što pravimo paniku, pa to je strašno. Ali de facto osobe koje imaju bilo kakav simptom, mislim da su simptomi gripa i koronavirusa jako slični, da ne kažemo skoro isti, oni svi dolaze u COVID ambulante. Svi dolaze ljudi u COVID. I te COVID ambulante su pretrpane. Pa ne mogu da vam kažem, ne mogu u COVID ambulante. I ne testiraju se svi. Pa ne mogu, ali COVID ambulante, PCR testom vam govori da imate bilo koji virus, znači ili bilo koji adenovirus da imate, ona će vam reći na toj kadenci rada, na tom ciklusu on će reći da ste bolesni od nečeg. I onda pravite gužbu u bolnici kod lekara koji će mora da vas pregleda. Ali to je naša obaveza, tako kaže naš krizni štab. Ukoliko imamo bilo kakve simptome, mi ne možemo. Nastavit ćemo upravo ovu temu sa doktorkom Vericom Jovanović u nastavku našeg programa. Dragane, hvala najlepše. Nema čemu. Sada slušamo vesti. Malo izdrljivo. Da, svi smo. Slušamo vesti.